Dobro jutro Srbijo, Stevica Deđanski, Petar Đurđev. U kojoj mi to zemlji živimo? Mi smo se probudili kao Srbija promenila ime. Ti čuo? Ova opoziciona štampa kaže menja Srbija ime. Kaže nije Disneyland nego Dixieland. Pa ovako njima da se nema ni odgovornost, mogu da se šale sa bilo čime. A i malo ih zbunjuje to. Za njihovo vreme nije mogo da uhapšen ni predsjednik mesne zajednice, recimo u malom okrom lugu. Lupio sam malim okrom. Mogo je neko na pravdi Boga, pa poslije da država Srbija plati ošte. Pa recimo to, oni su mogli onako masovno, 12.000 ljudi da pokupaju. Pa kaže stečajna mafija, ova, ona, drumska. A sada ovi se... Golubarska, kaže... Privode odgovornosti najviše državni funkcionari, predsjednici i opštine, oni to izvrgljuju ruglu. Da li si vidio ove napade na državu, kaže, doneta nova odluka kriznog štaba, COVID pasoši, i kaže zabranjeno ljubljenje od 22 do 01. I da pre svakog poljubca partneri mora da pokažu COVID pasoše. Jer to ima negde. Ovo je zaista šokantno. Bez obzira na sve što se dešava, postoji jedan element koji zove društvena odgovornost. Vidimo da su zaista brojke koje svakodnevno vidimo su više nego velike i da država zaista mora nešto da uradi u pokušaju da se nekako zaustavi ova epidemija. Pozdravljam prevashodno uvođenje COVID pasoša, prevashodno zbog onih ljudi koji su danas u crvenim zonama COVID-a, koji se bore za svaki taj život, za sve te lekare, sestre i ostale ljude koji pokušavaju da zaustave nekako tu epidemiju. I onda imamo ljude koji zauzimaju neki deo javnog prostora, napadaju bilo kakvu pozitivnu odluku u pokušaju zaustavljanja te epidemije, to je više nego društveno neodgovorno i to je zaista katastrofalno. Evo, kaže, potvrde o drugoj vakcini ili PCR test, star 72 sata, potrebni su za one koji ostaju posle 22 sata u restoranima, kafićima i klubima, obrazloženje. Tada se ljudi ljube, grle i pevaju više nego preko dana. A dobro, sve se slažem, oni samo bi nadovezali, ne kritikuju oni dobre odluke, oni kritikuju bilo kakvu odluku. Prvo se vodila kampanja danima, zašto nema? Čekaj, oni su iznudili ovo, oni su pritiskali, zašto nema krizna štaba? Zašto nema krizna štaba, zašto nema restrikcije, zašto ne odvojimo one koji su... Kad su bile restrikcije, pozvali su narod na ustanak. To je, znači, samo svaka stvar se koristi da bi se rušio sistem, da bi se pravio nezadovoljstvo. I to je neodgovorno ponašanje, da ne govorimo teže reći, to je izrazito neodgovorno ponašanje i ja ne znam čemu to, šta oni misle da će time dobiti. Moje lično mišljenje, pošto sad ovdje izrazimo i svoje mišljenje, ja sam za to da niko ne može bude nateran da se vakciniše, ali isto tako, ko ne bude vakcinisan, mora da ima neka ograničenja. Naravno da može kupi hleb i mleko i da koristi struju u svojoj kući, ali ne može se voziti gradskim prevozom, ne može da ide u kafane. Zašto bi rizikovali da se... Pošto je svet i ne ide u kafanu posle 10. Pošto je svet spava, mora da radi. Ne ide u posle 10, ali možda ostao od 8. Dobro, omladina izlazi u jedan noć. Tako da treba ovo jednostavno napraviti da imaš izbor. Znači, hoćeš, nećeš. Sve više ljudi ozbiljno shvate, pričali smo sad i pred... Puno ljudi sad znamo koji su se zarazili, koji nisu verovali da će da bude, imali su jače simptome. Mom dobrom prijatelju, ali baš dobrom prijatelju, otac i majka su umrli u 7 dana. I sad ti pričaš o nekome, mislim, nije primjerano da imenam ko su, ali zarazili se za 7 dana, umrli otac za 7 majka. I sad neko priča o tome kako nema smisla, nisu bili vakcinice, to ste da kažem. Sad neko priča da nema vakcina. 95% teško zaražen na respiratorima, na kiseoniku, nisu vakcinice. Među njima ima i lekara, ima direktora klinika. U principu to je najžalije, da lekari i direktori klinika oni ne veruju u nauku. I sad ako oni vide lekara koji se nije vakcinice, šta će da kažu? To je najveća sramota. Sramota za to kako je taj čovjek mogao da završi medicinu, da dobije diplomu ako ne veruje u vakcinu. Da, dobro sam rekao. Ako ne veruje u vakcinu, u šta veruje? I sad, nažalost, samo da dopunim, bolnice su pune. Previše smrti je bilo i mislim da još jedan put građani moraju da iskoriste priliku. Gde je COVID pas? Imate li sertifikat? Naravno. Ne razumete. Kako smo mi sada? Od 22 do 1 ujutru. Ne. To je za državu Srbiju. A za naš program treba uvek se. Ne može se uđe bez... Mi smo veoma odgovorni. Bojica smo po 3 vakcine primili. Da ste prošli vojsku... Ajde, jeste. Čekajte, sad ćete vidjeti. Sad ćemo odmah to da proverimo. Ne možemo mi da razgovaramo.
Pa ili da se pozdravljamo ili da nastavimo emisiju. Sad ćemo da vidimo. Da imamo šta kaže. Evo, prihvatam. Zeleni, evo. Evo, zeleni. Stevi Seđanski, vidite. Položio si ispoložio. Nemo ti tu podatak. Nema podataka. Ne može, pa ovo je ono što će biti dostupno. Zeleni je digitalni sertifikat. Zeleni sertifikat kaže validan. Sputnik. Ček. Status ček. Dobro, gde vaš? Dobro. Utasni. Mi si jedan od tebe. Utasni. Ali verujemo na reč. E, ali mogu da vas pitam nešto? Mi, na primjer, sada smo proverili da vi nemate zeleni sertifikat. Mi vam kažemo, molim vas, napustite prostoriju, jel? Kako će to funkcionisati posle 22 časa? Pošto ljudi se okupe na primjer oko 20 časova. Pa znate kako, ja sam već u tim godinama, kad posle 22 časa nikad nisam napolju. A oni koji jesu, nego pitam kako će se sad to sad sprovoditi. Neki mangupi žene sumnjivog morava. Šta će? Ne, nisam pa ne razumeli. Ne, dobro. I onda kažu morate da ljude koji rano ležu i rano ustaju. Tako je. I to ne znam da li su predviđene neke kazne ili će se ljudi zamoliti da izađu. Da, jel znamo nešto više o tome? Pa šta kažu novine? Čekaj, ti sad radna žena, ustaješ rano u 10, u dubokom snu. Čekaj, tebi uopšte ovo ne interesuje. Čemu ti priča? Nije aktualno. Moram da proveravam, ja moram ovde da sprovodim neki zakon. A to će, kao što je bilo sa komunalnom policijom kad je uvedena, gde su ljudi nasilno reagovali na ljude kad ih pitaju da li... Pa neće sigurno i ovde biti skroz okej, kao sad ću da napustim. To sam teo da kažem, to će realno biti. To je realni problem u kojem treba se razmišljati. Mislim, ako neko očekuje da će konobar tamo da se pobije sa 10 ljudi... I šta ćemo sa zaposlenima? Ne, ovako kao ti će nastupati konobar. Daj da vidim sertifikat, odmah ne. Ne, u 10 sati oni idu od stola do stola, prekida. Tako, a nisu svi dobri kao ja da pokažu odmah, vidiš? Da, ne, to će biti tuča. Evo, on nije pokazano, ne verujem ništa. Ne, mi ćemo u pauzi i proveriti te. Ali čekajte da vas pitam, jel imamo informacije bez sve šale? Šta se dešava sa onim... Kao što se ti ponašaš, tako će se konobari ponašati. Ste vi proverili mene? Niste. Ko će proveravati zaposlene? Za razliku od vas, ja vama verujem na reč. Ja sam drugi strani cilje, plemenit, u pitanju je javno zdravlje. Organizacija televizije je proverila voditelj. Te, to. Već. A mi vjerujemo šta. Nama samo treba neka psihološka analiza. Ovaj sertifikat ćemo lako. Ja to nisam ni rekao ni pomislim. Ja, mnogo sad odnastavno ovako. Ja pre mjesec dana, mjesec i po, imali smo jedno proslavu nekog rođendana. U jednom kafiću u centru grada. 20-ak ljudi, 25, gdje je bilo malo muzikalo. U 12.05 je došla komunalna policija sa policijom. Rotacija ovo. Znači, neko je čekao... Najveći kriminalci. Ozbiljno. Znači, neko je čekao da prijavi. I pitao kako su došli, pa kaže, čekali su da isteknu 12 da prijave. Neko od stanara, okolo ovo. I znači, ako hoće da se nešto spreči, mora da se interveniše sa komunalnom policijom. Ali nemamo mi to u krvi. Nemci to imaju. Naš narod kada to radi, kažu i kakva je drukara, vidi, on samo čeka da nekoga prijavi. Ti ljudi se posle mrko gledaju, ljudi izlaze onako, razmišljaju ko li me je prijavio, sigurno ovaj mi nije otvorio vrat od lifta, on me je prijavio. A u Nemačkoj je to od uvek bilo normalno. Oni se međusobno prijavljuju. Ali to mi nemamo taj. U Beogradu sećamo, izvini, drugi svjetski rat, kad je radio, kad će priče, kad su nemačke vlasti tražile Srba da više ne prijavlju jedni drugi. Da ne prijavlju, 50.000 ljudi se javilo za 10 dana. Kad se ne zna koji su, oni vrlo rado prijavljuju. Pogotovo u gradskim, beogradskim opštinima, to je bilo izraženo dosta. Dobro, ali kod nas, kažu, ne postoji disciplina. Kad imamo skandinavske zemlje koje su završile priču sa koronom, imali su dramatične situacije. Prvo su pustili da se svi zaraze, nije bilo ograničenja, pa su se onda uplašili koliko je bilo mrtvih, pa su uveli najstrožije mere. Ali u svakom slučaju, broj vakcinisanih i broj zaraženih od korone je doneo rezultat da te zemlje bukvalno mogu da žive kao ranije. To su i Nemačka, to su mnoge zemlje. Portugal, vidite, Portugal. 80 i nešto posto. Dobro, ali svaka zemlja koja 70-80% ima, ona je mirna, ona je završila priča. Ne može to dalje se širi. To ljudi kod nas ne razume. Ovde, ko se vakcinisao, ovi drugi su stali. Najgore je kad razgovaraš sa ljudima, ja sam stvarno... Prekinuo sam više, posto sam netolerantan. Najgore... E, ne možda objasniš. Ne možda već. Kad je neko antivakser, onda ne pričaš opšto. To znaš da je... Ne, znači, jednostavno, to je toliko primitivno. Doviđenja, prijatno. Ali imaš ljude koji kažu, ja nisam protiv vakcine, ali ne znam zašto ne. Šta? U šta oni ispadaju? Ne znam. Pazi, pristojni ljudi, znam, pristojni ljudi. Pa nisam protiv, ali kao čekam.
Čekaju da se odobri zvanično vakcine. Pa uvijek nešto čekaju. Dobro, nije baš nešto, ali jasno vam je šta je razlog. Neki čekaju da bude ruska vakcina, ali proizvedena u Srbiji. Neće ono iz Rusije. Znači, uvijek ima nešto. Da ne bude privremena dozvola, to čekaju. Sjetimo se vakcinacije 72. kada je bila epidemija variola vere. Tada nije bilo šale. Tada nije bilo šale. To je vojska terala ljude. To su tenkovi na ulasku u Beograd bili. Nije to... Zavrne se ruka. Nema, ma nema. Ali nismo baš ni za tu varijantu. Ma ne, bolje i to. Za završenje bi bila priča za nedlju dan. Pa s te strane. Da idu na terazija. Evo recimo, kad se pojavio neki autobus za vakcinaciju ispred Skupštine Srbi. Mnogi poslanici vidio autobus pa se vakcinizali. Nije im padalo na pamet. Pa su čak i oni prolazi, vidio se ovi vakcinišu i misle dele neke pare. Pa i narod ulazi. Znači mora se nađi neki model da se privuče to. Portugalija je dobro bio primjer. Znate da su oni imali najmanju u zapadnoj Evropi, najmanju stopu vakcinizacije. I uvijek se pokazio prstom na Portugalu. Katastrofa. I onda su dobili nekog generala više koji je u penziji, koji je inače... Ovdje neka vojska, policija mora da interveniš. Ja kažem, to je kršenje ljudskih prava, da je to protiv ustava. Ovdje se ljudi pravdaju, makar Srbija propada. Kaže, Srbija propada. Kažu. Protiv ustava. Pa dobro, ne smemo da li je protiv ustava. Pa protiv ustava, koji to ustav štiti propast Srbije? Pa dobro, tako kad pogledamo. Ako pogledaš sve zemlje. Treba ustav da brani Srbiju, a ne da je upropaša. Pa tu se suprotstavlja razni ustavi sa ljudskim pravima. Govorimo o tumačenje ustava. E, jeste. Ali da vas pitam nešto. Čega, otkako je počela u Srbiji borba za ljudska prava? Ne u Srbiji, globalno. Zemlja nam je razvaljena. Ali globalno je to. Ljudi su pobijeni. Pretvorili smo se u reke izbjeglica, reke krvi su. I to je sve bilo za borba za ljudska prava. To su ruševine Jugoslavije, ruševine naših života. To je ljudska prava svuda, ti imaš sada... Kad kažeš ljudska prava, sakri se i beži. Imaš mogućnost ili dozvolu da deca od 15 godina u nekim zemljama Zapadne Evrope, već suda ne moraju da prijavljaju kada su bolesti, ne mogu da prijavljaju kada... Roditelji nemaju uvid u njihovu kartu. Sad nemaju uvid u kartu. Sada sa 12 godina u Norveškoj, vidite, to su ta ljudska prava. Dobro, vidjeli su u Norveškoj da ujutru, da u vrtićima, školima uče da mogu biti ona, ono i on. Mrzi mi, sada tražim u telefonu. Mislim da sam dobro rekao. Ja sam to vidio pre 3 godine, prvi put u Kanadi. Odlazim, obilazim neku zgradu i dodem u toalet. Ima muški, ženski i ima... Srednji. Srednji dalek. Sada su nam stigle, sada su nam stigle i barbike koje nemaju pol. Ste vidjeli, niste vidjeli, da. Dobro, Mina, dobro jutro, Mina, kako ste? Evo, Mina Zirević, Mina, govorimo o našoj domovini koja se zove Dixieland. Nije više Disneyland. Ali svi mi napredujemo, evo... Dobro, ne baš svi neko. Svako u svom ludilu na neki način. Ne, pročepao sam biografiju Dijane Hrkalović. Ona je na javnu scenu došla tako što je vodila neke bande po Beogradu, jurili su aktiviste na gej paradama, tukli su. Ona je bila uhapšena 2012. godine pre promjene vlasti. Jer je učestvao u raznim tučama, naročito na ovim paradama ponosa. I jurila je homoseksualce, lezbejke. Ali vidimo šta napredak Srbije učini. Ona na kraju je zavolila više žene nego muškarce. Evo, vidimo da su joj ljubavnice pare nosile na skrivene destinacije. Evo vidimo šta je... Šta znači ako neko radi na sebi? Ako neko želi da se modernizuje? Evo recimo, ona tukla lezbijke i homoseksualce da bi na kraju to prihvatila te vrednosti slobodnog, demokratskog, zapadnog sveta. Pa kažu inače da oni koji su baš izuzetno homofobni, znači baš to da tuku i tako, da to u stvari ima neki deo njih. Jesi znao te detalje biografije? Ne, to sam sinoć čitao u prilistavanju štampa. Pa jesi ti video kako je ona uspela u životu? Jesi ti video to? I to u rekordnom roku. Moram priznat da počinjem da se brinem za život, uopšte, govorit će. Pa da vidiš, ima nas, znaš šta, nismo mi svi zatucani kao... Pa da me brine to, ima nas koji nismo... Ne moram da vidim. Neki su i dalje zatucani, ne mogu da kažem, ali... Ali vidiš ti, ona je počela da štrči...
načinom... Prvo, cijela zemlja se zaljubila u nju. Šta učini žena od čoveka, šta učini žena od zemlje? Ona će sigurno ući u istoriju, o njoj će snimati filmove, pisati romane. To je stvarno bio vrlo, vrlo zanimljiv film, zato što sam ja isto gledala CV kako je ona u roku od 3 mjeseca prešla iz... ne znam, iz stranke da bude u BiH i onda iz BiH dalje, ali... Nije, prešla iz jedne stranke u drugu stranku, ona je bila Pokret snaga Srbije, Društvo srpskih domaćina, jedan od glavnih aktivista je bio njen otac koji gaju bikove, bio direktor poljoprivrednog dobra. Bili su oni u jugu ranije. Znači, to je fleksibilna porodica. Sposobno, definitivno. E sad... Da li ti veruješ šta ova opozicija piše, blati zemlju, da je doneta odluka vlade, kriznog štaba, da je zabranjeno ljubljenje u Srbiji od 22 do 1 sat? Mogu da se ljube preko dana. Čekaj, jesi ti vidjela? Vi niste varali. Zaista, ti si mislila da ja izmišljam. Da, bila sam sigurna da ste vi smislili ovo. Zašto niste to nigde pročitali, sad ste to izmislili, kaže ne stvarno. Šta kaže, vi ne čitate naslove? Pa zato su i ukinuli, zato posle 22 sata koji ostaju u restoranima i kafićima, obrazloženje, tada se ljudi ljube, grle i pevaju više nego preko dana. Evo, toaleti za one između. Za sve. Ne, to je za sve, za šta god ko... Kako god sebe doživljava. Ja ovdje moram da kažem, ovo sad da pričamo sa šalom, ali ako pogledamo jedan društveni eksperiment koji se sprovodi u SAD, pogotovo po pitanju tih rodnih nauka, mislim da ceo svet treba sa zemljom da očekuje šta će se dogoditi u budućnosti. Zar nije to bruka i sramota da je jedino Dijana moderna, da smo mi kreteni tamo iz prošlog veka? Gospodine Mariću, zamislite takvu situaciju pre 20 godina. Pogledajte sad kako to gotovo se nameće kao neki mainstream obrazac ponašanja, ono što vi kažete da budemo deo, da budemo svet. Normalan svet. Možda ćemo uskoro čuti kako isti pol, ako se ljubi, ne prenosi koronu. Ne, nego da je to lekovit. Da je to lekovit, Kao vakcina. Kad se ljube žene, međusobno muškarci. I to može posle 22 časa. Tu nema dokaza da se prenosi koronavirus. Zar je onda kad se slikaš možeš to da podneseš, pa ne moraš da radiš PCR test. Ne mora. U suštini ono što nam je istorija pokazala. Ništa nas ne može iznenaditi što može da izađe u vestima. Ali imamo dva temelja na kojima svako društvo opstaje i napreduje, a to je porodica i jedna umerena religioznost. Bez ta dva elementa svako društvo je osuđeno na pad i na propast i na dekadenciju i nadam se da ovakvi primjeri što bi rekli, pa ne samo i u Rimu i u Staroj Grčkoj i u Persiji i u svemu, znači znamo koji su zdravi temelji društva i to su vrednosti koje moraju. Čekaj, iz arhiva, ovdje bre niko da kaže neku reč, novine pišu da je nekadašnji ministar odbrane, admiral Branko Mamula, umro od korone u 101. godini. Ovdje pišu stvarno kogod umre da je od korone. Evo i Colin Powell je od korone. Mislim, crni humor je da je Branko Mamula umro u najboljim godinama od korone. Ljudi se šale, ali nisu svi umrli od korone. Možda je Mamula umro i od starosti, ipak. Imao je 101 godina. Čekaj, može li da se umre od starosti u 101. godini? A meni je više interesantno kako je... Kako je drugosrbijanska javnost reagovala, otišao je borac za Ujedinjenu Jugoslaviju. Niko ne govori da je on bio jedan politički komesar, deo jednog sistema koji je bio izrazito totalitaran, gdje je postala jednopartijska država, da jednostavno nismo napravili otklon prema tom komunističkom nasleđu koje je postoje kod nas i faktički time potvrđuju da to jeste jedan nastavak onog starog komunističkog internacionalizma koji se sad pretvorio kao neki panevropizam ili ne znam nije šta, a u suštini imamo tu osnovnu potporu. Čekaj, evo recimo, nevladine organizacije pišu o Branku Mamuli kao da je mogao da spasi Jugoslaviju, a mi imamo situaciju da čekali smo da nas vojska spase, da ne odemo u rat.
Pa smo čekali da pobedi. A vojska nije branila Jugoslaviju. Ona je branila svoje odmarališta, branila privilegije, branila komunizam. Oni, kad sve propada, pad Berlinskog zida, svi skidaju petokrake i Rumuni poslije Čaušeskova, Branko Mamula i oficirski kadar formira SK pokret za Jugoslaviju. Da komunisti spasu Jugoslaviju. Oni spašavaju komunizam, ne spašavaju Jugoslaviju. To je čovjek kome su ustaše ubile i majku i sestru i dva brata. Vidimo da je ostao odan Jugoslovenstvu, da nikad to srpstvo po njemu ga nije proradilo, eto, ni za 100 godina. On se hvalio što ga je Tuđman pozvao da ostane u Hrvatskoj. On je imao vilu u Opatiji, zapravo. Raspad Jugoslavije počeo oko njegove vile, izgradnja vile, poginuo jedan vojnik i mladina počinje da napada kakva se to vila pravi za Branka Mamu. Na kraju on prodao tu vilu, došao u Beograd, uzeo još veću vilu, na kraju i to prodao, otišao, kupio stan u centru Kotora i kad su došli Rusi, on je prodao taj stan na trgu od Orče. 14.000 evra kvadrat. To je najveći kvadrat koji je ikad, znači ipak je on biznismen. Znači, želite mi kažete da komunistički generali veoma su se lako snašli u tržišnoj privredi? Kako ne, on je prodao 14.000, kupio neku kuću jeftinu u Tiftu i Krcka. Da je u stvari bilo dobro i normalno da on brani Jugoslaviju. Pa iskoristio penziju na zadnju. To baš nije u duhu samopredaja. Čekaj, ako je on, mislim da nije. Ako je 250 kvadrata... Provjerite mu sertifikat. To je jedna palata. 250 kvadrata je taj stan. Izračunajte 250 kvadrata po 14.000. Mnogo, nemojte da rama je. Mnogo, 7, Mariću, 2, ne možemo da računamo. 5 vila, 10 vila. Ne želimo da pričamo, pošto stari srpski običaj, ako on nije Srbin, nego ti to isto, ne pričamo o mrtvima. Dobro, čekaj, polako. Ali govorimo o modelu ponašanja. Polako. Evo, čitao sam, kupio sam na Buvljaku knjigu nekadašnjeg legendarnog direktora SDPR-a, Jugoimporta, trgovca oružje. Čovjeka koji je svake godine prihodovo 4 milijarde dolara, bio najveći izvoznik iz one Jugoslavije, sposoban čovjek, nešto se posvađao s Milošem, on ga smenio, poslao ga u zatvor. On je to doživeo kao bruku i kad je izašao iz zatvora sa svojom porodicom da bi spasao svoju čast, napisao je knjigu svojih uspona. Tu ima jedna rečenica koja je otrežnjuća. Kaže, svi su očekivali da ih spase vojska. Poslije pada Berlinskog zida, u vreme raspada Jugoslavije. Kaže, zna se ko ide u vojne škole. Najgluplji i najsiromašniji. I kaže, od nas su očekivali da spasemo zemlju koju su rušili najpametniji Srbi, najpametniji Hrvati, najpametniji Slovenci. Među ovim drugim republikama je bilo manje pametnih, tako da više su ovi pametnjakovići rušili zemlju. On je napisao pravu rečenicu. I Mamula je bio jedan od tih. Dobro, ali ajde da ne budemo toliko. Previše ošto prema francuskom kadru. Da, mislim, bilo je zaista, pokazalo se u ovim ratovima. Znaš kad kažu, znaš šta kažu oficirčina? Problem se, ali žene vole oficire sa druge strane. A to su vole one oficire koji su u Parizu studirali, ono, iz vremena kralja Milana, koji su se pokazali u Prvom svjetskom ratu. Priča je bilo zbog naših generala koji su dočekali raspad Jugoslavije, koji su svi izgledali kao da su juče pojeli jagnje. Najbolja je priča Davor Domazet Lošo, čovjek koji će postati jedan od stratega Hrvata Tuđmanove vojske. I sad, zemlja se raspada. On je ovdje jedan od pomoćnika Ace Dimitrijevića, šefa KOS-a. I popravlja zube na VMA. I on čeka da popravi zube džabe o trošku Jugoslavije, vojske... Mrske Jugoslavije. I kad je popravio zube, sredio osmeh, on odlazi u Zagreb i stavlja se u službu Tuđmana, postaje njegov strateg. On piše neke knjige, pune teorije za, jedno 5-6 knjiga. To je uđe nego u Srbiji šta on piše. Ali mora od prvo da popravi zube, da dotera taj styling. On je čak i ove srpske brkove doterao.
i uspeo u Hrvatsku. Dobro smo ga namestili da može dobro da ugrize, što bi rekli. Ta. Dobro, ali imao je taj... Ali deca svih ljudi i dalje živjela u Beogradu. Pa no, sad. Ne, ja moram samo da kažem. Ali Tuđmanova čerka. Pa evo, ne mogu da zaboravim scenu detuđmanizacija u Hrvatskoj. Došao Ivica Račan, Dejan Košutić, unuk Franje Tuđmana. Bio otprilike u Hrvatskoj kao kod nas Marko Miloše, optužen za sve. Te imao neku banku, imao neko strelište gdje je bila meta Srbin. I onda dođu svi, pucaju u Srbina u tom strelištu. O njemu se pričao sve najgore. Jedne noći kod mene u Strahića bana na interfon zvoni, kaže Dejan Košutić. Ja njega znam kad je bio dete kod Tuđmana kad sam odlazio 80. godina. I on u celom Beogradu nema kud ide, nego kod mene. I ja kažem, Dejan, ajde dođi. Bio simpatičan ono dečko mali, ne, možda je učio drugi, treći razred, ja ne znam, kad sam ga upao. I on došao, kaže, ja sam morao da bežim, kaže, tamo u Zagrebu smatrao sam ja ko Marko Milošević, hoće da me linčuju. Ovdje sam došao po tate, otac moj je ovdje bio Siniša Košutić, direktor ta Dalije, ove farmaceutske industrije. I došao sam, kaže, kod oca se sklonim i kaže, ja bih krenuo neki biznis ovdje u Beogradu. I kaže, ja bih zakupio ove billboarde, kaže, za reklame, kaže, to je dobar biznis u Zagrebu. Pa ja kažem, Dejane, nemoj u to da se petljaš. Zato se ubija u Beogradu. Je taman bilo neka ubistva, otimali se za te billboarde, to je bilo najveći biznis tamo. I kaže, nemoj to da radiš. Kaže, imam drugi biznis, to je onaj City Express. On je imao u Zagrebu tu firmu, skutere, i, znači on je izmislio ovo po Trčko, po Beogradu, znači ti kuriri, ne znam, tako što. I on to stvarno, i tako mu krene biznis. Ja ne znam šta je bilo s njim, da li je, ima ta firma, još uvijek postoji njegova, sad može slobodno u Zagreb da se vrati, ali eto, to je život, sve je to normalno. A nije baš normalno, se to dešava kad se nešto raspalo. Normalno je to, sve je normalno. Kad se sve raspalo na tom jednom lošem načinu, ali počeli smo i sad ovo zadnju sesiju. Ljudi su zaista verovali da će vojska do 90. godina nešto reaguje i nešto da spašava. Čekaj, koliko smo? Čekaj, mi očekujemo od vojske da nas spašava. A ljudi verovali u vojsku, verovali su mi. Pa dobro, vojska i sad ima... Ima. Prvo vojska, pa crkva, pa Crvena zvezda, dobro, Partizan se ne računa. To nema, dobro. To je u Hrvatskoj. Ali evo, pa dobro i u Hrvatsku voli Zvezdu, kako ne? A ne, ali više. Pa čekaj, navijači Zvezde su napravili Balman revoluciju. Vole Zvezdu kao srpski klub, a Partizan kao domaći, to je samo razum. Pa dobro, Partizan je bio vojni klub, to su ove... Čekaj, pa ko je igrao za Partizan? Sve ustaše koji su radili po ovo... Ovaj Tuđman bio, je li tako? Pa je Tuđman bio... Sad ste spomenuli Tuđman, zato smo se setili Partizana. Presednik Partizana Tuđman. Rekli ste, pričalo se da oni... Tuđmanu i svi se setili Partizana. Gde ste otišli? Pa da, on je izmislio crno-belu boju. Da bi ličio Partizan na ustaše. A evo, tu su igraju Partizanu Bobe koji je bio u ustaški logorima. Uzimo generalije. Pridanja na prvi sprat, biblioteka i vi ste uvek u prizadnju. Ja sam stvarno pitao Tuđmana, jer je beogradska štampa pisala da je on izmislio crno-bele boje da bi počas ustaša. On se nasme. Kaže, nije, Mariću, kaže, da bi ličio na Juventus, kaže. Mariću, idemo iz podruma, što bi rekla Mina na prvi sprat, jer ona rekla je iz prizemlja, iz podruma, Mina iz podruma, da vidimo šta kaže današnja štampa, današnje vreme, šta nam kaže. Pa čekaj, da ovo nije u štampama bilo? Nema. Čekajte, ja sam da kažem, toliko je sada nametnuta za Dijana Kralovića. Zašto izbjegavate temu Dijana Kralovića? Ne, ajmo, Dijana je na svim naslednim stranama, moram da saznam. Ko ne zna sve o Dijani Kralović, nije obrazovan. Kontra. Zamislite kad bismo ovoliko pažnje davali ljudima koji su svakodnevno na ulici, bore se za našu bezbednost i održavaju da ovaj sistem funkcioniše. A što kad oni samo rade svoj posao kako treba? Ali treba ukazati dostojno poštovanje za sve ono što rade. Ipak što rade taj posao. E, sad bi mi jare i pare i da hvalimo oni koji rade svoje. Pa za to su plaćeni. Potpuno se podrazumeva da oni rade posao kako treba. U današnjoj vojsci je izuzetak. Strašno je kad neko ne radi. To su ljudi koji su izuzetno školovani, bore se za ovu državu. Ne, vidi se da ti radiš u arhivu. Ti se da radiš, ti uopšte ne znaš ove moderne stvari. Ali moramo se vratiti na... Polako, bre. Ti ne znaš ko vlada Srbija. Žene vladaju. Polako, vidiš
ne znaš da osjetiš temu. Evo, kaže... Može sa lepim vestima da se prodaje vesti, kaže, ne mora samo ovo. Ma ne, ovo će sad pisati novine, narodni meseci. Zamislite, policajac kaže, spasao nečiji život, zašto to ne bi bilo na glavnim vestima? Pa za to je čovjek plaćen, za to je školu završava. Da, neko je uhvatio tu Dijanu Hrkalović, nije evo, njima bilo lako. Evo, oni ne razumeju. Marić, vi shvatite ove naše goste. Ti si živjela u Briselu, živjela po svetu, odrasla na zapadu. Kaže, otkrivamo spregu srpske policije i crnogorske mafije. Senta, to je sin Sentin, Milenković, ne zove se on Senta, otac se zvao Senta i bio te klijente Milošević. Senta se tajno vidja s Milovom i Branovom Madam, načelnik odeljenja za narkotike beogradske policije, za ovu vezu ima odobrenje Dijane Hrkalović i tadašnjeg ministra MUP-a. Radi se o osobi koja vlada Srbijom i Crnom Gorom, još od Šilerove. Ona je bila predsjednica Šilerove. O njoj su se pričale bajke u vreme akcije Sablja. I pričalo se da pokriva i Srbiju i Crnu Goru. Posljednja vest je bila, šta god se nešto desi, ona je tu. Da je u vezi sa jednim veoma važnim ministrom za ovu situaciju, ali očigledno da je ona inspirisala i Jovanjicu i razne stvari. Evo, to je Srpski telegraf prvi objavljuje tu priču. Ona je i ranije bila na naslovnim stranama, ali samo silueta, jer ona ima podršku međunarodne javnosti, međunarodne zajednice, te sve njene akcije, o tome će se tek pričati. Jer znaš ti, je poznaš osobu? Pa moram da priznam da ja, iako sam se išla po zapadu i šetala, čekaj, nisam se baš posvetala sa doktorirala. Ovakvim. Dobro, nije doktorirala kod mene, moram da priznam. Ne, ona je kod doktorirala... Kod mene drugi set studenata. Život. Dobro, ja nisam, ja sam doktorirala ovako obično. Ne, ti si doktorirala knjige. Da, da, ali evo, da, ja poznajem... Nema nikakvih zanimanja. Poznajem osobu i prijateljicama. Od nje sam čuo više istine o našem vremenu nego što sam pročitao u bilo kojoj knjizi. Moramo takve osobe pozdraviti. Dobro, da li treba pozdraviti, jer je vrlo interesantno znati takvu osobu i čuti njihovu priču. To je pretpostavljanje vrlo interesantno. Moram. Gostovalo golub životujući od nas. Ne, ona je obavijena stepenom tajnosti. Znači, ona ne sme da se pojavi. Ali svuda je glavna. Bilo bi interesantno. Ne, jednog dana će se pojaviti, evo, ja je ubeđujem već 20-30 godina. A koliko ona ima? Ali ove tvrdje po 100. Ona od 5. godine to radi, nema 35. Dobro, si vodiću. Dobro, dakle... Ne, napredno. Dve za jedno, pošto je život bio tako. Pa da. Ne, ona ima beneficirani radni staž. Stvarno, šta da prelistavamo? Ajde, vratite se vi ipak u onu prošlost. Mi nemamo šta prelistavamo. Današnje novine i naslovne strane... Nema, ima... Ajde, daćete neku lepu vest. Nema. Naslovne strane, vi znači. Nema. Nema. Sada čitaš, pogledaj. Šta? Dijete od 16 godina, umrlo od korone, od kuće, krizni štab, uveo kove, propustice. Evo vidimo i trudnice, vidimo deca se rađaju. Još jedan apel ljudima da iskoriste ono što je država obezbedila, to je su vakcine. Ne samo vakcine, već da mogu da biraju vakcine. Sa druge strane, država je podigla i ove COVID bolnice. Ja se čudim svaki dan kad god prođem pored ove nove COVID bolnice u Novom Sadu, da je za 3 mjeseca podignuto neverovatno znanje. Država je odradila sve, sad je na nama sloboda da iskoristimo to i da zaštitimo javno zdravlje, zaštitimo živote svojih bližnjih i ekonomiju. Tijodorović najavljuje od ponedeljka svi đaci na online. Što znači roditelji više neće ići na posao? Kako su to zanimljivi? Učit će sve predmete, će onda biti imitelji. To nisam ideo. Pa vrlo nas zanima kako je to. Najavio da je moguće, nije rečeno 100%, ali tako, koliko sam ja shvatio. Da se čeka da će da se prihvati, da će se popraviti stanje. Evo, mi smo bili prošle godine šampion borbe protiv korone. Prvi smo dobili vakcine. U vreme kad ih nije bilo ni u Evropi. Srbija je u regionu dela vakcine. Dovolite se u Beru da se vakciniš. Izgledalo je da će se to nastaviti. Zašto je to stalo u Srbiji? Pa zato što su se vakcinisali oni koji su prihvatili celu tu ideju da vakcina spasava. Onda imate i doktore koji pričaju da vakcine nisu delotvorne i tako dalje. Ali se baš to prikazuje se Dijana Hrkalović i svi ostali, a ne pokazuju se priče doktora koji rade u tim bolnicama. Koji su na rubu snaga više već
koliko ima, skoro dve godine. Dijana Hrkalović više interesuje narod nego Kosovo, više nego Republika Srpska. Ali pitanje je, da li je to nama servirano da gledamo ili nešto, evo... A pogotovo u koronu. Na nekoj drugoj televiziji slučajno sam premotala... Više Dijana interesuje od sobstvenog života. Ljudi se ismejavaju čoveku koji je, mislim, povređen na Kosovu. To je stvarno strašno. Mi onda kad pitam kao, pa dobro, nema veze, to je šala. Stvarno neke stvari treba izveći. Onda kažu, Srbi pucaju mu u leđe. Da, Srbi pucaju. Da, i onda se ismejavaju zašto on kao povređen u leđe. Tako, stvarno je ružno. Stvarno treba da pokažemo neki stepen. Potrebna je neka edukacija koja treba da dođe baš i od novinara i od političara i od svih, da razlikujemo važno od nevažno. To što da li je Dijana Hrkalović bila sa muškim, ženskim partnerima ili sa bilo... Dobro je što je bila i sa jednima i sa drugima. To je nevažno u odnosu na neke druge stvari koje utiču na naš neposredni život, a to je i vakcina i bolest i svi znamo koliko nam je umrlo iz neposrednog okruženja. I onda oni stavljaju vesti, ali neko jadan koji je izgubio najbliže članove familije ne veruje u vakcinu. Pa bolje da pričamo o tome koji broj ljudi koji su vakcinisani je bilo u bolnici. Evo, vi ste vakcinisani i prošli ste neuporedivo. Bolje verovatno nego što bi bilo da niste primili vakcinu. Sve te priče treba da budu... Da nisam vakcinisan, ne bi prošao. Sa tri stenta, sa ovakvim krvnim sudovima... Tako je. Tako su mi rekao. Ali to nema na naslovnim stranama. Na naslovnim stranama je nešto nevažno. A to nikog ne interesuje osim mene i moju porodicu. Pa treba da interesuje sve oni koji su u sličnim zdravstvenim okolnostima kao vi ili neko drugi. Ne, dobro, to njih interesuje, ne interesuje ovi koji su protiv toga da se vakcinišu. Ne može se baš udarati samo na svest da će ljudi sad sami da promene mišljenje. Mi smo bili šampioni, krenuli smo, stigli smo do neke... I jedan put ljudi su vidjeli da je počelo stanje da se popravlja i jedan put su se opustili. I od tog opuštanja sada, kao i sve druge zemlje, nismo im baš tu specifični, doneli su neke mere koje su, i tamo su bili protesti. Ali ja se zivim što vas prekidam, ali ako već govorimo o stvarima koje su stvarno bitne za naš narod, stoji, koronavirus postoji, zašto ne govorimo o broju umrlih od svih ostalih bolesti zato što bolnice ne rade, lekari ne rade zato što kažu COVID je sistem, ne može i ljudi umiru i od kancera, dakle onkološki bolesnici, dijabetičari, srčani bolesnici. Dobro, imamo kao malo o starosti od 101. Ali gledaj samo... Oni se ne leče, dakle žena ne može da zakaže ginekološki pregled redovan zato što kažu COVID je. Dakle, mi imamo mnogo veći problem od COVID-a. Mi imamo taj problem i to se politizuje. Znači, činjenica je da se to smanjuje. Mislim, jednostavno, smanjuju se pregledi ili lečenje po drugim stvarima zato što ne može da se postigne kapacitet. Broj ljudi koji može da leči druge ljude je toliko koliko ima. Nije sad to više ni objekti, sazidani sve, nema ljudi. Znači, jednostavno nema ljudi. A do koje granice držimo da je hitno oni koji su oboleli od korone i oni koji su oboleli bilo koje druge bolesti? Samo ću kažem da onda ljudi koji ne veruju ili koji vode kampanju protiv vakcinacije, onda koriste taj argument da kaže, a zašto ne lečite za druge stvari? Pa leče se za druge stvari, ali ne toliko koliko bi trebalo. Znači, slučajevi koji su urgentni, znači ne leči se, ne radi se na lupim. Sad ja nisam doktor, ne radi se operacija kuka što nam nije hitna, ali nešto što je hitno se leči dalje. A ko kaže da to nije hitno? Dve godine ovo traje, ko kaže da nije hitno? Hajde da vidimo, kada dolazi granica toga da kaže struka, u redu je. Situacija je tako, imate mogućnost da zaštitite svoje zdravlje, ukoliko nećete, to je potpuno u redu, vaše pravo, je li tako, pričamo o ljudskim pravima, ne morate se vakcinišati, vakcina nije obavezna. Hajmo ovako, nema više prioritet osoba koja je COVID pozitivna, ima prioritet isto tako ukoliko ima i srčani bolesnik koji je COVID pozitivna zarazna. Ma nešto bi se žalilo, to ajde, ali ona je zarazna, zarazit će i drugi. Neka ide u stanu, u stanu ili neće leći. To su zaista ozbiljni problemi. Evo, juče problemi. Evo, juče smo... Sad ćemo sa bubrežnim bolesnicima. Pa naravno, dijabetise, dijabetiče. Sad ćemo s dijalizama. Juče smo probili sve granice gledanosti. Gost, jutarnji program bio je Milan Popović. Ali, jako je uspešan čovek, ima briljantnu karijeru. Radio je sa Mark Richom, legendarnim američkim investitorom koji je čak i bio prognan iz Amerike zbog investicija i saradnje sa Iranom. Bio je kralj obojenih metala. On je bio ljubimac Mark Richa, najmoćnijeg čoveka na svetu. Sećamo se da je poslednji potpis Billa Clintona kad je napustao dužnost je bila amnestija Mark Richa. Znači, Milan Popović je bio u tom svetu. Kad je bila niska cena bakra,
Bor je potpuno propao, šteli su da ga zatvore, da gaje pečurke tamo. On se, Milan Popović je stvorio tu, on je bukvalno spasao Borski rudnik. Sad se vratio na veliku scenu, skočila je cena bakra, ali on ništa o tome nije govorio. Govorio je samo o Severini. Da je Severina odbila da se testira na droge, zahvalio se Igoru Kojiću, što je čuvao njihovog sina. Istina, bio je stvarno Igor najbolja babysitterka, možda i zato što nije imao drugog posla. Severina je imala turneje, imala je uspehe, imala je triumfe, imala je udvarače, imala je sve. Marić nekoga pohvali. Imala je snimanje filmova u kućnoj radovinosti ili pravi drugi filmova. To je bilo pre, nemojte mešati njenu karijeru. Ne znam da li je bilo pre. Dobro, i sad, ona je za malo više para tražila da se od... Prvo, ili da da pare, ili da se odrekne sina. Tražila je apanažu. U trudnoći, pošto je trudna. Tražila je da... Da joj se da apanaža zato što je trudna i da je ona doknadi izgubljenu dobit. Tu su bile neke, koliko mesečno, da li 50.000, da li 30.000. Kad je ponudio 10.000 mesečno, to je bio kraj. Kad imaš tolke pare, šta je za tebe to? Ovo je neverovatna priča. Severina je napala srpskog patrijarha Porfirija da je krstio njihovog sina. Bez njenog dopuštenja, nije ga on krstio, ali one uvredljive poruke. Slava, ona... Nema potrebe da se krsti dete kad prelazi iz katoličanstva u pravoslavlje, samo treba da prisustvuje liturgiji. Znači, zato što se krštenje kod naša... Ali ona je krstila i u katoličkoj... Ona je krstila bez saglasnosti, to se zna priča još od ranije. Vidim da je juče to ponovio, da je... Da, ali ova priča, da je on pričao o svom životu, o uspjesima, o ceni bakra, o kako, šta će ova kineska investicija doneti Srbiji. Hrvatske novine pišu na naslovnoj strani, ja sam bio ponosan. Opet je Srbija imala više šansa od nas. Zaradit će 20-30 milijardi u Boru od zlata, više nego mi od turizma. Ali to nikog ne interesuje, ali interesuje šta je bilo sa Severinom. Severina je medijska ličnost, popularna. Ona je popularna od Dijane. I to sad uopšte... Dijana je za 2-3 meseca. Sada što kažem, znači ja sam apsolutno siguran da je ovo što je Milan Popović, on je Vršanj rođen. Vršanj. Pa... Pošto sam ja izvršta, znam o priču, ali mislim da je on za sve u pravu. Znači, ne laže po tom pitanju ništa. Ali vidi... Ali gledajte ovako... Šta je sve Severina za njega? Da je psihopata, da sluša samo vračare, da ima numerologe, da ne zna ni da trguje s bakrom, nego sluša taj trus. Mi sad slušamo Severinu šta kaže, nemoj da verujemo ni njemu, nego sad pojenta, ako si već bio sa Severinom, mislim, šta drugo sad očekuješ? Znači, to je... Ne zna čovjek šta ga je snašao. Ovo je trebalo da bude priča borbe roditelja nad starateljstvom. Mnogi parovi se danas suočavaju sa ovakvim problemima, a i pitanje koje jeste bilo koliko javno mnjenje i javnost utiče na njihov život. Čekaj, ti si promenila sliku o njemu posle razgovora. Nisam imala nikakvu sliku, mene je zanimalo koliko javnost može da utiče. Kao što imamo naslovne strane Dijane Hrkalović. Ona je optužena trenutno, to jest u pritvoru je zbog, nikada neću zapamtiti kako se zove, uticaj pozicijom. Trgovina uticaja. Trgovina uticaja. Mi ovdje čitamo o ubistvima, mi ovdje čitamo da je ona vedrila i oblačila. Ništa što ona nije od toga ni optužena, ni osuđena. Isto tako kao što ne možemo da znamo... Ljubav sa muškarcima i ženama nije krivično delo. Odmah da raspravimo... Za sada. Ljubav je ljubav. Za sada, čekajte. Ona je samo širila ljubav, ništa više. Da, mir. Da odlaknije neke bolesti. I ovdje je pitanje šta radi naše sudstvo, šta rade naše tužioci. Ali meni je ono što je najčudnije, to je da ti roditelji nekako ne vide... Da deca pate. U ovom slučaju znamo da je dete bilo kod Severine naviknuto na neki život. To je ipak majka tog deteta. Sad ne zalazim, ne verujem ni jednom ni drugome, ali nije ni važno. Onda posle je bilo u drugoj porodici očevoj koji je već imao drugu ženu i decu, koliko
znam. I onda se ponovo sad vratio kod majke. Nije ni njemu lako. Prelazi iz dve države, ko zna šta pričaju jedno o drugome. Treba malo više možda da misle na decu, nego, odnosno na dete u ovom slučaju. Nego... Evo, vidimo šta Severina govori za Srbiju. Ona je ovdje pravila karijeru, opštine, svi... Ona je Srpkinja, koliko ja znam. Evo, recimo, ona je unuka četničkog vojvode iz dinarske divizije Vojde Đujića. Glumila je Hrvaticu u vreme ovih ratova. Onda je ovdje došla, bila Srpkinja. Sad sve najgore za Srbe govori da bi se vratila. Sestra je živi u Beogradu, bila je udata za jednu novinara u Dugi. Može bude sve. Evo, sad će biti najveća Hrvatica. Vratila se posle srpske avanture i o Srbima govori i o srpskom patrijarhu i o... A ne to na letu. Ponovo je naša dečka koji je Srbin, to koliko sam uspjela da pročitam u novinu. Iako je sa Srbinom, ona traži da Srbi priznaju genocid u Srebrenici. Ona traži... Dobro, imamo mi to i naše... Imamo mi Mariniku Tepić koja to traži isto. Možda se one nešto konsultuje. Vidite da taj sad ženski lobby igra... A možda one su sve bile u vezi zapravo sa Dijanom Hrkalović. Pazi sa to. Povezali smo to dobro. Ako se otkrije da je i Severina bila sa Dijanom, onda imamo odličan film. Svi da se ovdje izjasnimo ko je od nas bio. Ko je bio sa Dijanom Hrkalović u vezi? Ako sa Severinom. Ako sa Severinom. Ako smete. Vladimir Hrkalović je prvi čovjek koji je priznao da je poznavao Dijanu Hrkalović. Niko nije poznavao. A kamo je u ljubavnoj vezi bila? Dobro, sada mene zanima, šta vi mislite, na primjer, ova tema Severine, Milana, kako to sad ima utjecaj na naše gledalce? Što mi kažu? Jao, dobro je još i nekom teško u životu, nije samo meni, je li to? I bogati plaću. I bogati plaću, zar ne? Je li to ideja? Šta mislite? Što se bavimo? Mislim, poruka mora biti isto, kao što sam rekao i prošli put, da osnovna pretka svakog društva jeste jaka porodica i religioznost. Ovakve nuspojave i ovakve zabave za narod, naravno da mogu da vode samo ka nekoj strašnoj strapuntici i najbolje pokazuje koliko taj estradni život sa sobom nosi, hajde kažemo, i greha i svega ostalog. Tako da, ovo treba budu otrežnjuće vesti. Moram da vas vratim. Estradni život nosi dozu greha. Ne mislite li da svaka porodica ima isto to, samo nije na nasunoj strani? Mislim da u takvom jednom životu... Anonimni ljudi su slobodni da rade šta god hoće. Ovo što su radili Milan i Severina. Pa to rade u svakoj vezi, ali njima je to dopušteno. Ovdje odmah na nasunoj strani. A dobro, ja bih samo stavio malo zaštitu sad muške strane. Ne, Severina, muške. Znači, a priori, to je ostalo zaista onako, da kad god se nešto desi, uvijek je nekako kriv muškarac. Dobro, svi svesti. Ali ima to logike, hoću da kažem. Ima to logike, žen, slabiji pol, uglavnom se to tako i dešava, ali nije to 100% i nije loše saslušati drugu stranu. Znači, saslušati drugu stranu i vidjeti da postoje i druge. Ako je interes dece u pitanju, onda nije pitanje da li u pravu muž ili žena. A nekad se to zloupotrebi. Jedna čuvena pevačica je, zahvaljujući vezi sa mojom suprugom, napisala pitanja koja ću ja u ovoj emisiji Jutarnjeg programa postaviti jednoj od najvećih zvezda naše estrade. Oni su se razišli, bili su u braku. Ona je njega optužila za porodično nasilje, da je tukao, maltretirao, ne znam, gledao nešto. I prvi put sam se ja zbunio. Čitao sam pitanja koje je ona napisala. A niste to rekli, tad niko nije to znao. Ja sam čitao kao da su iz moje glave, kao da sam ja to napisao. Ja sam to čitao, ovaj čovjek priča, nije tako ovako, ona je tukla mene, ona se drogirala, ona ovo, ono. Ona je bila besna da ja nisam dovoljno uverljivo čitao ta pitanja. Jer je on, i onda je optužila moju koleginicu koja je tad vodila pre Katarine, da se ona zaljubila u njega i da je ona inspirisala to da se on rehabilituje preko televizije. Vi šta čovjek doživi kada hoće ženi da... Kad ti se žena umeša u život. I šta doživi? Ili kad posluša ženu da postavi pitanje. Idemo na vesti, ali... Profesionalno više nikad ne slušam ženu. Sad sam pročitala jedan vic, ali ću vam reći iz glave, ne znam u kojim novinama sam videla, kaže, razgovaraju muškarac i žena, i žena kaže muškarcu, prestani da zebaš dok ti se obraća.
On kaže, ne zemam, pokušavam nešto da kažem. Hvala vam to lepo, dragi gosti. Vidimo se uskoro ponovo. Naš život je tužna priča. Da nije Severine, da nije Dijane, da nije tih atrakcija. Konačno bi videli šta se događa. Bilo bi, da.